Dobro večer. Večeras na dnevniku Radio Televizije Srbije bilo je dosta informacija koje su se mogle čuti i videti, ali mislim da su informacije koje su mnogo važne za građane Republike Srbije prećutane, o njima se nije govorilo. Prilog u tome ide i ministar koji je gostao u dnevniku, govorio je o budžetu, o Siniši Malom koji je govorio kako će novac biti raspoređivan u narednom periodu, ali nijednu reč nije rekao o poljoprivredi, niti je rekao da će određen deo novca i koji deo novca biti usredsređen na poljoprivredu, na probleme u poljoprivredi, a znatni su ima i ogromni su. I evo, kada pričamo samo o setvi žita, građani treba da znaju da je danas u Srbiji posejano 15% manje žita je posejano u odnosu na 20 poslednjih godina, što zaista je jedan ozbiljan disbalans u poljoprivredi. To jeste problem i niko se njime nije bavio na dnevniku RTS-a, nisu rekli kako će oni taj problem prevazići, kako će se pomoći paorima, kako će država reagovati u narednom periodu kada bude pitanju setva i kukuruza i setva i soje i svih tih useva koji kod nas uspevaju. O tome se čuti i to je ono što je zabrinjavajuće, da na dnevniku RTS-a toga nema i to se liči na 90-te. Tako je bilo i 90-ih i bukvalo ona serija koja je prikazivana na RTS-u, ona je nekako i najrealnija kada kažu selo gori, a baba se češlja. Tako mi to se nekako liči kad gledam dnevnik RTS-a. Govorili su o problemu u Rumuniji, o političkoj krizi, tamo su, kažu, bili izbori, to su građani Srbije vidjeli, ali recimo građani Srbije nemaju odgovor sa jedno, recimo, važno pitanje. Evo, ja sam sad na samoj granici Republikom Hrvatskom, granični prelaz Batrovci, ovde, kao što vidite, jako veliki velika kolona kamiona se nalazi, ljudi često negoduju, sviraju, nezadovoljni su, poletili koja je to je skroz do bukvalno granice, par kilometara, i na RTS-u takva informacija nema, ne postoji. To nije danas samo, to već traje mesecima. Niko ne izađe da kaže zbog čega toliki zastoj, zašto se to dešava, zašto nema tog zastoja uz drugog pravca kao što se vidi tamo. I kako sam čuo od ovih ljudi koji se ovde nalaze, govorili su o tome da su tamo mnogo, situacija mnogo drugačija, da su tamo na granici nekako gostoprimljivi, pa ih pitaju da li im treba, a ovde ljudi kažu da su u vrlo lošoj poziciji, da saobraćajna policija često tu patrolira, da ih tera da stanu ovako u jednu kolonu, da bukvalno ne mogu da izlaze iz kamiona, što je opet i normalno na autoputu, ne mogu ljudi da izlaze, ali nemamo informaciju šta se zapravo dešava. Ja bih volao da to čujem na RTS-u. Ovako RTS mi liči, i kad ga ovako gledam, kao ono 90-ih godina, zaista informacije koje su bile važne sakrivane su od strane građana. Danas smo čuli, kada pričamo o poljoprivredi, na dnevniku RTS-a smo čuli da postoji u poljoprivredi problem sa ribarstvom, što naravno stoji, ali pored toga postoje još ozbiljniji problemi u granama stočarstva, posebno u govedarstvu, u svinjogojstvu, i o tome niko ne govori. Ne govori o tome kako će se pomoći da se sačuva govedarstvo u zemlji Srbiji, da je pala cena žive stoke, da je to ozbiljan problem, da ljudi koji se bave stočarstvom su pred pucanjem, totalno finansijski neisplativo, i pitanje da li će, kada se završi sa ovim turnusom, kada se isporiči ta stoka u klanice, pitanje je ko će da krene ponovo da se bavi time. I ja pitam da li je moguće da se RTS ne bavi takvim jednim ozbiljnim nacionalnim problemom, da nam govore o tome kako će se izvući ljudi iz svega toga i šta će ovaj narod sutra da konzumira na svojim stolovima, u svojim domovima, ako budemo morali sve da uvozimo. To će tek biti, naravno, jedna ozbiljna katastrofa. Mislim da je to tema za RTS, ali šta da vam kažem, postoje još mnogo tih tema koje se ne čuju na RTS-u,
i to je ono što je poražavajuće i to je ono što sigurno treba da se menja. Tako je, to je sad ole, pogledajte sad, ministar Nedimović, ovo je rekao Paor iz Kraljeva. Tri vrlo važne stvari. Sela nemaju vodu. Sela nemaju puteve, znači infrastrukturu nikakvu. I Paor je rekao, nemaju od čega da žive, ne mogu da žive od toga što rade. To nisam rekao jako, pošto uvek kažu, to vi kažete. A mi smo sad počeli da obilazimo celu Srbiju i da čujemo šta Srbija kaže. Ovo je rekla Srbija. Dakle, sela su u uništavanju. Ja verujem da se i ovde gasi sela kod vas. Verujem da gasi se, nema. Ovde ima 200 domaćinstva i to je sad ispod 200 domaćinstva. Nema, sve manje i manje ljudi. Ovo nije sad ovde, gase se sela po ravnici dole. Evo imate se sela oko pored Morave. Sad naprijed i tu imamo na čista problem ljudima, znači oni prave sad autoput, prave autopute. Što, ja ne kažem da nisu potrebni, ali umjesto tog autoputa mira koji ide ka Prištini, to stalno ponavljam. Dajte autoput života, dajte ovim ljudima na selu, dajte nam put, ljudi, dajte nam vodu, dajte nam niskonaponsku mrežu, dajte nam život, pustite autoputeve više. Evo, pogledajte. Mostovi, mi nemamo mostove, 25 mostova ljudima je srušeno, evo u mom selu ovdje imamo most koji je srušen. Pa niko nije došao, nisu dva mosta za dve godine naredili. Sam predsjednik je bio i obećao da će narediti most u Sirči. Kad ga je naredio? Poslije koliko? Dva mosta su naredili za dve godine. Pa ovim tempom za 50 godina neće narediti te moste. Ja vam ovo iskreno, izvinite, ja ovo iskreno pričam, znači na stranu i stranka, i na stranu i Dragan Đilas, na stranu sve. Ja vam govorim, znači ono što muči mene, što muči običnog čoveka u ovoj zemlji. Dajte nam samo da živimo, nemojte nas više gušiti. Ugušili ste mladost, ugušili ste život na selu. Ovo je jedno beznađe koje nije nikada bilo ovako. Ovo ni komunisti nam nisu ovako radili. Stari su nam pričali kakav je otkup bio nakon 45. Ovo je gore od tog otkupa. Ovo niko nije ovako uradio sa selom i sa srpskim seljakom kao što radio Aleksandar Vučić i njegova vlada. Evo, pogledajte glas Paora. Pogledajte kako su ozlojađeni, koliko su ogorčeni. To treba da vidi Srbija. To treba da vidi ovo ministarstvo. Jer nije poljoprivreda to što oni nama serviraju na televiziji, pa kaže Nedimović, Srbija će zaraditi ove godine samo od kukuruza milijardu eura. Pa kome oni to pričaju? Pričaju ljudima koji jedva preživljavaju, sa ovakvom gorčinom izlažu svoje probleme i tu nije samo kraj. Evo sad ćemo malo da pogledamo i domaćinstvo, pogledat ćemo i ovce i krave, da vidite te vredne ljude koje su stvorile sve ovo. Pogledajte, ovo je jedno uzorno domaćinstvo. Zaista uzorno domaćinstvo, gde je sva trava lepo pokošena vreme, zemlja obrađena, sve u snopovima, evo čak i ovo je retko da vidite, kukuruz u snopovima. Dakle, jedno vredne ruke ovog domaćina, to se rade i on mi sad kaže, ja ne mogu da živim od toga. Srbijo, to je žalost i to je istina, a ne ono što oni pričaju na televiziji i ne ono što predstavljaju.